Što boli? Mhm. Nije preko, a? Ne. Opuštajuće boli. Malo još gori, a? Šta? Jel ti levi deo gori? Ne znam, jedan jeste gori. Da, jeste. U bolu vjerojatno. Ja se izvinjavam, vjerujem da je malo nezgodno. Nije prejak stisak. Ja smo ništa ludi, ove kuglice, te... To su bukvalno se otrove nagomilali u limfnim kanalima. Zapušeno ti sve to. Leze na stomak.
Slobodno jače. Što slobodno? Jače pritiskaj, zato što bilo šta. Nema potrebe. Dobar dan. Nema potrebe jače, da? Pa što se meni tiče može. Udah, gitu. Še? Kako će da pucne tu sve, ali ako pritisneš jače? U kom delu ovdje misliš? Da. Še? Neće. Ti bi htjela da pucne, a? Da. Pa pazi, možda ne može odmah. Mora sloj po sloj, jebi ga, znaš da se otpušta. Malo po malo. Sad ćemo vidjeti. Jer tebi u stvari ovdje su najveći problemi. Sad će vidiš kad se okreneš. Mislim, vidiš ovo. Da ovo boli još više, a? Ne baš. Nije strašno, a? Da. I ovo. To malo jače desno, ali ništa. Nešto specijalno. Šta koči najviše? Ovo nije strašno, a? Okreni se na leđa. Znaš kako, meni ima ovdje sliku na ono ovako i da je zaustavljena cirkulacija. I natjeram sestru da me zgazi jednom nogom ovdje, a drugom gore i onda kad svom ono snagom pritisne, onda pukne i onda olakšanje prostoriju krv. Da ti pukne ovdje? I tu i ovdje. Znači sad odavde to da kao da ima ono tak, znaš. I sad isto ja osjećam pritisak ovdje, to sve sabijeno, samo što je baš teško pucanje. Da, sad ću na drugi način da ti to oslobodim, jer ne može vidiš, ja sad, ako bi ti gurno jače... Da, jače i na gore i puk. Misliš da bi telo, a? Aha. Ajde probamo, ajde. Če? Sam na dobro mesto bio. Da. I slobodno malo jače. Ajde. Vidiš? Da. A baš sam ti izgnjavio.
Ali, Nije bilo prijatno, a? Ne. Ne, tako mi je tijelo, znaš, da te kažem, baš teško puca i ne mogu sama to da... Dobro biš, da. Ako nisi na leđa? Ulezi. Šta je ovaj zlob? Razrnda. Da, šta si mu radio? Nemaš pojma. Dobro, ovo je dobro. Stvarno. Za razliku od ovog. To ne boli? Ne boli? Kad sam primala injekcije, fizijatri je rekao da je problem, što nemam zdravu granicu bola, zatezanje kičme, znaš, kad se samijem, kad ježem, da sam previše gibka. Pa da. Možda I bude. onda dok ne sjebam skroz, Da. Treba ti malo mišića, da kažem. ležem, a? Da. Ali tebe mrzi da vežbaš, da. Da, Lezi. nije to me mrzi nego, baš mrzi. Da. Da, baš sam protiv toga. Što? Ne znam, stvara mi agresiju. Ozbiljno? Da, onako isprazno gledaš u zid kao tele, ne radiš ništa. Isto. Možda. Svijetljivo, čovječe. To ne boli ništa? Znači, sve to što radiš, kad bi mogo još ono jače, više, znaš, tako se osjeća. Šta? Kad ti Šta povlačim gore, ovako? i na gore, da. Sad ćemo to. Samo složiš peškir. Pusti. Sad uvek izdah. Konačno to. Konačno. Konačno. Pa jes, znaš koliko nedeljama me to boli. No, Jej! sad uživaj, diši malo. Da. I sad će zbog toga da ti se otpušta sve, znaš. Da ti bude Znam. lakše i da ti krcne sve i da... Znaš. Prvi put kad mi se to desilo, ja sam to pritom pokušavala jedno 2-3 godine sam maltretirala ljude, jer, znaš, osjećaš da ti nešto treba, Da. a niko ne sme toliko jako. Pa da. I prvi put kad se desilo, mene 15 minuta struji krv. 15 minuta trne, znaš, ono, ja sam wow. Aj sad ukrsti ruke tu. Udrugače ovako. To. I samo ih prepleti. To. Sad ću ovako. To. I sad opusti glavu, ramena, vrat, sve. Poslije se javiš, a? Glavu? Skroz to lakto, vidi, ja te držim, to i glavu sam na dole, super, to vrate, leđa, to. Ajde, udah, izdah. Još jednom, opusti, udah, izdah, padaš na mene. No, sad je mekša ovdje, a? Da. Pa to je taj deo koji nije mogu da krsi nikako.
još ćemo samo ovako, lezi tu na stomak i bradu staviš tačno tu staviš bradu. Ovako? Da, mi da, glava samo bude uspra. i čelo, to, super. Sada pusti glavu. To. Viš sad, ne treba nikakva sila. To jeste poenta, ovo. Sad idem kuk ka meni. Ka meni se okreneš. Dobro. Ovako, usadio kolenu, super. Ideš iza skroz, glava opuštena, to, možeš tu. Isto udah, izdah. Ajde drugo. To, tako. Udah, izdah. Možete. Bolje. Šta? Razmišljam da li još nešto ima. Dobro. Ovaj deo, ovdje negdje, tu meni pada, onda ja ovdje pritisnem i vratim to. Tk. Ali sad nije zato što sam prema što sam krenula. Sad ćemo još ovako. Sedi. Ruke sad na ramena. Ovako, Tako, tako ću. Udah, izdah. I lezi na leđa. To voli? ne, ali osjećam da tu desnu stranu leđa kako kod kičme nešto klik. Nešto se dešava. Da. Ovdje negdje kazam, ili još niže? Niže. Ovdje negdje. Pa pušta. Mogu se da. Mama nije ovo s vratom, sad sreća, radost. Ne, znači vidiš u narednih 7 dana kako će da sve više i više popušta, znaš. E pa ne samo kažem ti, zato što ja to jako brzo. Se povratiš. Aha. Pa to jest, jer si mnogo napeta ovdje, a sad će vidiš pršljen kad se vratio taj, koji je bio kritičan. Mislim, pazi, trebalo bi dođeš za bar 7 dana ili 4-7 dana. Da se radi opet. I da vidimo šta se dešava, vidiš. To je bilo idealno. To zato što ne mogu da radim, da radim popodne. Kroničan bol, stano sam na profilima. I onda kad krene jako da boli, ja bivam strašno nervozna i negativna. Dođe mi onako tačka gdje ne mogu više da se kontroliš. I kažem ljudima svašta. Oni dođu s nekim debenim pitanjima. Kaže, koliko je papaga? I sad mi stavi, ceo papaga. A ja ono nervozna bolim. Kaže, ne gospodine, samo batak. Šta si misli? Šta si jebe? A daš kad ti ne treba tako pitanja u tom trenutku? Da. I onda ribica koju je kupio kod nas neko obari. Da, kaže, ni reč nije progovorila i za 5 dana je umrla. To i ja kažem, jer ako stignem ove droge, hoćeš. Tamo štekaš, ja? Šta? Tamo radiš?
išla samo, mislim na onaj seminar, kurs. Ono što je Andrijana kačila, nisi srednju za masera. Za fizioterapeuta i masera nisam. Zato što radiš mnogo kvalitetnije moje sestre, a ona je završila fizioterapeuta srednje. I važila je za najbolje odeljenje. Ali nije to, znaš... Ne rade ove fore što je Da, ne rade tako remontiraju. Da, ovo je baš remont, ali ja radim sloj po sloj, to jest zavisi od čovjeka koliko je za ribo. Jer šta je poenta? Mene drugar namešta, ja njega jednom u 2 meseca. I to traje 2 minuta, razumiješ? Bam, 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 ćao, i ja iskrckam sebe svaki dan. Ali aj nekad, znaš, neka tačka, pa me ono ovako istiska malo, to bukvalno 2 minuta traje, razumiješ? I to je cela mudrolija. To je cela poenta, razumiješ? Bar ja mislim da jeste. I sad, tebi će biti bolje mnogo, i sad od sljedeći put kad bi došlo, to bi bilo još bolje, razumiješ? Još opuštenije ovo, jer vidjet ćeš sad narednih 7 dana što će se desiti. Sa tim da... A to, pa vidi, ja sam i Kajma tretirala, ona to ne voli. Zato ti kažem, možda ono i neće da radi, da ne bi smarati. Da. Nikad se ne... To. To ti to. Ali, ne mogu pre da nađem nikog ko će to tako da mi uradi, zato što viš kako je čvrsto nekako, kako je teško. Da, vidjet ćeš sljedeći put, da ja nisam očekivao, da. Vodio me Čale, pa mi slao neke te masere, vodio me jednom kod kiropraktičara, a drugi put mi poslao masera, kao on je, znaš, i sad mislim, čovjek radi one anticelulit masaže i kao grup je, znaš, dok toga ima grupost, u tome je fora, zato on njega poslao, ne da mi radi anticelulit masaže. Je li imalo koristi? Ne. Ne. A taj kiropraktičar? Ne. Ne. Ali on je, kao i ti što se krenuo blago i još na kraju zaključio kao, nije tebi ništa. Kažem čoče, mislim, ne možda Tako je generalno delo, iskreno. Bez zezanja, znam, ali ja znam po bolu, po cirkulaciji. Da nije to to, da. Da nije to i zato ti kažem slobodno jače. A koja je sad razlika? Ogromno, ovdje. Ogromno. Mislim, znaš kada ti ne prolazi krv, one kuglice i to je stalno bol. Znaš, pulsirajuće. Sad nema kuglica, Da. nema bola. Da.